nisam mogao ni da sanjam da ću doći do ovoga, zaista za mene je ovo neki veliki san. Kad sam bio mali, zamišljao sam ja sve to, ali sad je to jednostavno postala, da kažem, java i to je nešto što me sad ispunjava i ne mogu bez toga, bukvalno. Nikad nisam govorio sebi da sam najbolji, već jednostavno ni ne razmišljaš o tome, samo dođeš i daš svoj maksimum. Kad sam čuo da se olimpijada odložila, bio sam razočaran u tom trenutku, ali jednostavno moraš da se pomiriš sa tim i da nastaviš dalje. Naravno, to je sport, ja sam navikao na uspone i padove, to je možda neki mali pad koji naravno meni neće poremetiti. Olimpijada će biti sledeće godine i ja ću nastaviti istim tim putem kojim sam krenuo. Moraš da imaš ono hrabrosti, opet moraš da razmisliš korak napred i da kažeš sebi da kad ovo prebrodiš da će to samo biti jedna stepenica više. Sam si tu u čamcu, ali naravno podrška porodice i trenera ti je nešto što ti puno znači. Naravno da je lijepo kad imaš nekog ko navija za tebe. Ne razmišljaš ti o tome, ali opet imaš u podsvesti. Zato su tu ljudi za tebe koji te vole i koji te podržavaju u svakom trenutku, makar ti bio najlošiji ili najbolji.